Kija Kockar je poslala poruku Darku da postavi, parafraziram, ti znaš šta je bilo između tebe i Slobe. Kome? A to me danas isto neko pitao, da, za to, ali rekao sam da neću se upuštam u te priče, rekla kazala, jer svako ima svašta da kaže, niko nema dokaz ni za što, tako da imam ja mnogo čega da kažem o svima njima, ko me boli ovo, jer ja gledam svoja posla i to je to. Zašto je sve kače se za tebe, zašto se sve kače? Pa ne znam, neću sad da to ispada kao da sam ja tu nešto pravim bitan ili šta, ja bih zaista volio da to prestane, ono, majke mi, da svako poče da ide svojim putem i da gradi sebe i svoju karijeru i da gleda svoje posla, ono, svi bili srećni.